Uglavnom su pune dvorane, punih trgovi, ne samo i u grupi, nego uopšte svima koji se bave rock'n'rollom u Srbiji. I to možete da pitate i da se uverite ako odete sami ili da vam odgovore. Svi koji su aktivni, koji sviraju sve vreme i osjećaj je fenomenalan, normalno. Međutim, moram, evo sad ne da moram, nego setio sam se nekih momenta na početku karijere gde neke dvorane su bile pune, neke onako polovično, a bilo je i mesta gde je bilo jako mali broj posetilaca. Nikad nismo otkazali, to je definitivno. Znači, materijalna strana nam je bila totalno, ono što se kaže, na strani, nego smo razmišljali o ljudima koji će danas, sutra da dođu na naš koncert. Pa smo svirali za mali broj ljudi i toliko smo trudili i dobro svirali da taj mali broj ljudi, to je valjda povratno. E, sad ćemo da vam pokažemo kako mi to znamo, šta umemo. Onda taj mali broj ljudi je širio svoj glas, otprilike rečima, jao, pogrešio si što nisi bio, bilo je ovako, bilo je onako. I ta priča u to vreme, sad je to mnogo lakše, normalno, u to vreme ta priča je u stvari dovodila do omasovljenja svih naših nastupa i ostalih naših kolega i prijatelja. Da li to znači da ste ispunili onaj san koji ste imali gotovo 55 godina kad ste krenuli? Pa da, to je san vezan za U grupu, ali mi se bavimo muzikom 10 godina, 9 godina pre U grupe. Tako da, svi snovi u principu su nam se ostvarili, ja ne znam, sem zdravlje da nas posluži i da doguramo do nekih godina, jel? Mi smo još... definitivno smo najstariji i kao pojedinci, a i onako prosek kad se pogleda, najstarija grupa na ovim prostorima po godinama. Međutim, valjda nas ta muzika drži, održava, nemamo nikakvih problema, osim što reče dragi, samo zdravlje da nas posluži i to nam je momentalno najvažnije, najprimarnije, a zavisi od nas, od našeg načina života, interesovanja, a i ne znam od koga, ako je već od nekog, onda da kažem, daj Bože zdravlje, ništa više. Koja je tajna ovakvog trajanja? Kako? Koja je tajna ovakvog trajanja? Trajanja? Da. Pa možda ta sloga. A Petar nam je, on je deo familije, najbliži. I on je vaspitavan u tom. Dragi i ja možemo da jedan drugom kažemo sve što mislimo. I u nekim drugim slučajevima braća, neka druga braća, bi se grdno zamerile jedni drugima i ne bi možda ni pričali ko zna i šta bi se desilo. Kod nas to ne može, ne dolazi u obzir. Možemo da se posvađamo, nikad se nismo tukli, on je jači od mene, to je sigurno, on bi me prebio, ali da ne govorimo, da ne stremimo onome što smo zacrtali još u mladosti, ili čak da upropastimo sve to za što smo godine potrošili, pa to ne dolazi u obzir. Te vaše raspravke uticale na vaše nastupe ili na stvaranje uopšte? Pa ne, rasprave su uvijek dobro došle. Nikad ne treba prećutati nešto ako se slažete sa, recimo, ja donesem pesmu i sad, ja mislim ona najbolja na svetu, a ostali kažu, joj, šta je ovo i tako da. E onda se ja trudim da im objasnim kako sam ja to zamislio, mislim na što će to izaći na kraju krajeva i tako dalje. I često se dešavalo da pojedini članovi ne veruju u pojedine pesme, a te pesme su postale najveći hitovi, recimo. Meni je najlakše kad je napravim da stojim iza nje, jer znam kakva je to pesma ili kakva će biti. Opet,
tu je tekst veoma bitan, aranžman koji mi radimo i tu energiju koju mi nosimo celog života. To je prepoznatljivo, to je to. Ja ne znam šta da kažem. Da ne zaborim samo nešto. Niko mi nije postavio, niti će postaviti, vjerojatno, ko nam je pomogao da ta brass sekcija koja će biti sa nama, ko je raspisao aranžmane. Ivan Ilić, dirigent, on je, neće dirigovati normalno, ali on nam je pomogao i to će biti jedna saradnja koju ćemo verovatno još više oplemeniti. A s obzirom da on svira moj omiljeni instrument, jedva čekam da krenu probe i taj trombon da čujem kako on svira. Ja obožavam trombon kao duvački instrument. Ali nisam siguran da će on svirati u bendu. A morat će da... Da govorit ćemo. Trombona. A mimo pesama koje ste vi stvorili za sebe, možete da izvojite neku koja vam je bila onako posebno draga od nekog drugog tekstopisca ili kompozitora? Pa evo Žika, njemu je Bora pisao tekstove. Doduše, sve pesme koje sam ja napravio, nešto u početku sam ja pisao tekstova. A kasnije je uglavnom saradnja sa Nikolom Čutorilom, sa Borisom Telavovićem koji nije više živ, Zvezdana Jovanović. Zaboravit ćeš neko? Pa da. U principu uvijek se trudimo da nam se tekstovi tematski ne poklapaju ili da se ne ponavljaju. Pa onda neki put tekstopisac koji je raspoložen ili nije raspoložen za pisanje, mi saradnju tu odložimo i nađemo neko novo lice. Čak da uvek, mislim, nama je to interesantno. Jer kada bi samo jedan čovjek pisao, mislim da bi stilski bili možda ujednačeni i možda u neku monotoniju prešli, ne znam, tako je. Već spremate za 55. jubilej dogodine, ali... Ne, još prvo da izborimo pošto. Da, ali rekli ste malo pre da je jubilej sledećeg godina. Možete li da se prisetite nekog vašeg prvog nastupa kao grupe ili koncerta? Šta vam je bilo draže? Na ju grupu se odnosi, jel? Da, da. Jedini nastup koji će mi ostati za ceo život, što se ono kaže, a što ga nismo na neki način ne unovčili, nego što nismo uradili nešto više, a imali smo za to priliku i mogućnost, to je naš nastup u Marki klubu u Londonu. A to je klub gde su prošli sve svetske zvezde ili muzičari koji su vrlo bitni za rock and roll scenu. Ali nema žali, ono što ne iskoristite u nekom trenutku, to se najčešće ne ponavlja, ta mogućnost se ne ponavlja i ne vidim čemu žaliti. Meni ipak u sećanju ostao 29. novembar 1970. godine u diskoteci Zorana Modlija u Zemunu, u Zemunskoj sinagogi, gde smo dobili ime u prepunoj tom disko klubu i taj neki, da kažem, vrtoglavi uspeh ili uspon kada je rock'n'roll u to vreme, jugoslovenski rock'n'roll, bio u pitanju. U roku od dve godine mi smo postali najpoznatija, najpopularnija jugoslovenska rock'n'roll grupa u to vreme. Da li posle toliko godina karijere, da li ima treme pred ovaj koncert ili treme nema, apsolutno? Pa ne, to nije ta trema, to je više odgovornost. Da se obrukamo ne možemo, ali generalno mi naše nastupe ne odrađujemo, mi se trudimo maksimum pretpostavljanja da to svi tako rade, ali naš kriterijum je zaista takav da ne može da se odrađuje, nego da mora da se maksimum da, svaki član da maksimum sebe i da uživamo u svemu tome, a ako mi uživamo, onda i publika uživa. Oseti se, kad kaže dragi, taj termin odrađivanje. Znači, odsviram, ali nisam nešto mnogo zainteresovan i baš me briga za tu publiku i tako dalje. To ne postoji jednostavno, to se oseti, to se primeti. To bi ostali istog trenutka, ostali članovi počeli da se okreću i
da signaliziraju šta je to, o čemu se radi, to ne dolazi u obzir. Nije to slučaj kod U grupe, a ni kod ostalih grupa garantovano nije slučaj. Svaki koncert kao prvi i kao bitan za karijeru određivanja nema, a treme takođe nema, kao što je rekao Dragi, samo ta velika doza odgovornosti, da sve bude kako treba. Znači, svojim izgledom, tonom, zvukom koji proizvodi ja kao jedinka, a svi skupa kao grupa, to je ono prepoznatljivo i to nikad ne može da se odrađuje. To mora da se maksimalno, mora maksimalno čovjek da učestvuje u svemu tome, 100%. Da li je ovog leta imalo malo vremena prigodnog da se provoze motori? Da, bilo je, ali mnogo malo vremena, zato što je leto bilo pretoplo, a naši motori su bez vodenog hlađenja, što znači greju poprilično, pa na temperaturi od 40 stepeni, još kad bi se vozikali, jesmo, koristili smo vreme kada nije usred, ono što se kaže, po najvećem suncu, ali evo sad će biti prilike, sad će biti hladnijih dana, pa ćemo se više voziti. Iskoristit ćemo, bit će sigurno ovih, obično jesen je fenomenalna za motore, tako da spremamo se da iskoristimo nastupajuće oktobarske, novembarske dane, normalno ono koliko bude vreme dozvoljavalo. Biće verovatno ona varijanta, ej, nemoj da probamo sutra, ajmo, pošto je lepo vreme, da se provozamo. Ali će možda biti neka tura motorom, da nešto... Kako, da? Neka tura? Pa mi se obično vozimo sa prijateljima i kad krenemo na vožnju, to je 200-300 km po Srbiji. Uglavnom to radimo, na koncerte ne idemo motorima, jer bi to bilo dosta naporno, neizvesno da će pasti kiša, neće, koliko ćemo biti umorni, tako da... Nažalost, za sada motorima ne idemo na svirke. A neke turneje iduće godine su u planu. I pošto ja imam dosta godina, pa nekako vreme ističe, tako bih rekao, i ako ne budem požurio i više koristio motor, verovatno će doći trenutak da ću potpuno da ga ostavim, ono, da ga garažiram i ne da zaboravim na njega, ali neću moći da se... Ma neće doći taj trenutak. Da, da.